Sofia Uno, dobroveč, tek si došla, dobroveč. Dobroveče. Kako si? Savršeno, sad sam savršena. Zašto sad si savršena? Pa zato što sam na slobodi, zato što mogu da spavam koliko hoću, da se odmorim, da budem s ljudima do kojih mi je stalo. Ne moram da slušam onaj polusvet oko sebe, tako da stvarno mi prija. Zašto sad u početku krećeš polusvet? Zašto ne? Pa zato što realno jesmo, jesu polusvet, negde smo okruženi raznim profilima koje moramo da trpimo od prvog momenta kako pređemo onu kapiju čuvenu za drugarsku. E, ti si bila tamo 7-6 meseca od predike, tako? Da, skoro 7. Kako si mogla bez dečka? I meni je to čudno, brate. Pa već sam rekla, kada nemaš nekog ko te radi, onda je vrlo lako. Ljudi meni su rekli da ti lažeš. Jel da? Neke stvari, ali krila si to. Da li je to istina? Pa da, ja sam poznata, po znacima navoda kao lažov, kao ružna, nekulturna devojka, šta da ti drugo kažem? Niko nije htio da bude sa tobom, jel' im mogu? Ma jadna ja, niko živi me nije pogledao, šta ću kad sam neugledna? Naravno da su to gluposti, mislim da su gledalci imali prilike i tekako da vide ko je sve pokušavao, ali opet kažem, nisam videla nikog ni približno da možda odgovara nekom tipu muškarca koji može da mi se približi na bilo kakav način. Možda i ako je nekoga i bilo, taj neko nije više bio u zadruzi, tako da... Ljudi kažu da si mnogo prepotentna, da li je to istina? Ti omalovažavaš ljudi tamo, pričaš da su tvoj nivo, ono svašta. Je li moguće da si prepotentna? Pa, pazi, evo i ti koji me poznaješ i svi koji... Ja sam glas narod, samo pitam. Jel da? Pišu i kažu. Pa, ne znam, ja se ne bih složila, poštovati i vrednovati sebe ne smatram pod tim da mogu da se svrstam u prepotentne, biti svestan sebe, mislim da je neka vrednost, a ne vidim negde gde je tu prostor da se negde ponižava neko drugi sa druge strane, a to što vrednost boli, to je tuđ problem, nije moj. Da, ljudi kažu da reality igrači ništa ne bavi se, ništa ne rade, uoš sad je pričao šta radi i kako, čime se baviš? Ili samo živiš ovako? Pa naravno da ne živim samo ovako, opšte poznato je da sam vrstan student bila, da sam ekonomista, revizor, ali promašene profesije u smislu da me to ne interese, da nisam kancelarijski tip, da je scena moj život i zato sam se i vratila posle dugih 12 godina na javnu scenu i ušla u zadrugu na kraju krajeva. A čime se baviš? Pa dobro, imam porodičan biznis, to već isto tako ljudi su upoznati sa tim. Bavimo se nekretninama, gradnjom, tako da, eto, otprilike posljednjih tih, da kažem, 10 godina to sam radila. Šuška se da ti si radila u Dubaju. Aha. Ima neke slike, da kažemo da si bila gola. Moguće, Sofija, ona? Pa, moguće, dobro, ja sam... Šta si radila tamo tačno? Meni isto zanima, majke mi. Pa, pazi, to da sam bila gola, ili provokativno obučena, kako ćemo još to da nazovemo, da, to je istina. Ja sam često gola. Volim umetničku fotografiju, volim da se slikam. Nikad nisam radila u Dubaju. Ja idem tamo da uživam. I često podlačim... Pa dobro, radi se, ima se. Dobro, nastavi tu priču pa ćemo za Dubaj. Nismo završili, ti samo kaži. Pa kažem, često povezuju Dubaj, ne znam sa kakvim stvarima, naravno do toga ima i u Dubaju, ali ima i kod nas, svuda toga ima, na što se aludira, ali ja uvek naglašavam da sam u Dubaju uvek išla sa svojom majkom, kod svojih najboljih drugarica, sestre, tetke koje su tamo udate i jako dugo žive. Zašto je to? Pa eto, ja sam okružena uspešnim, jakim ženama, eto, koje su uspele čak i tamo, u tom Dubaju. A onda, to što ljudi kažu, ti hoćeš da kažeš da lažeš. Pa da, zato što... Ja ću sad da ti pojasnim neke stvari. Ljudi kažu da ona ide za Dubaj da radi ono, za pare. Pa, pazi, može svako svašto da kaže, jel? Ali istina je jedna, a to... Šta je istina? Pa kažem, istina je
Dubaj grad u kome se ja osjećam potpuno slobodno, obožavam ga, osjećam se onako svoj na svome, što se kaže, i pronalazim se skroz tamo, pored mog voljenog Beograda, jedini grad gdje bih ja eventualno mogla da živim. Tako da, ponavljam, nikad nisam radila, idem isključivo da uživam. Kako je život tamo skup, ti si našla da uživaš? Dobro, život jeste tamo skup, ali kad imaš opet nekog ko će da te onako primi i da te sprovede na neki pravi način, da upoznaš i grad i ljude koji tamo i rade i žive, onda dobiješ neki drugi dojam, tako da... Ne znam, ja volim Dubaj i ne znam zašto se stalno potencira, čim čuju, znaš, ili Abu Dhabi ili Dubaj ili tako neke zemlje, odmah se povezuje s nekim prostitucijama i ne znam kakvim stvarima. Negde demistifikuju prosto ceo taj grad koji je stvarno ono konglomerat svih mogućih nacija, vera, stvarno ne znam, ne znam zašto je to tako. Pa dobro, evo i Beograd su pretvorili, znamo u šta, tako da šta onda da pričamo, mislim, u Dubaju, jel? Ali ti nisi takva, nisi ta. Nisam ta. Evo, neka mi neko ikad donese dokaz bilo kakav. Dobro, nebitno dokaz, ali meni je samo čudno kako umeš tako lako da se slikaš, da kažem, polu, gola i nešto tako. Kako umeš tako lako da se slikaš? Pa dobro, pazi, ja se slikam od svoje negde 6-7 godine, znači u tom modelu. Jel dobiješ pare od toga? Pa dobro, naravno, ne živim od toga, rekoh već, bavimo se nekretninama, gradnjom, ali naravno da se slikam za neke određene firme, kompanije, nazovi kako hoćeš, obično su to bile, eto, to je upravo to, ne, kupeći kostimi, ne znam, donji veš, to ljudi imaju prilike da vide na mom Instagramu, ali ne živim od toga. A volim da se slikam, to je moja ljubav. I slikanje i javni svet, scena, to sam ja. Ovako lepo se obuća, ne fali tebe ništa, mislim da ovako je dobro damski. Idemo sad, kako tebi je bilo u Zagrebu? Ludo i nezaboravno, u svakom smislu te reči. Malo si se svađala? Pa da, malo sam se u početku svađala, jel, kad su bile neke teme gde sam ja bila, da kažem, ajde, uslovno rečeno glavni akter, kasnije i ne toliko, dosta sam se povukla, što je vjerojatno mene i koštalo negde boravka tamo, ali nekajem se, zadovoljna sa svojim učešćem i mislim da sam onako dostojanstveno ušla i dostojanstveno izašla. I kako je tamo? Ljudi kažu da je prljavo, da vi žene ne vodite računa i bacate uloške tamo, radite svašta. Kako tebi je bilo? Da li je tebi bilo prijatno ili nije? Meni je bilo stravično, obzirom da stvarno važim za neko koje je ono ekstremno čistunica. Tamo sam se osjećala kao da me neko bacio na deponiju, da bukvalno moram, ne znam, da ulazim u nekim ribarskim čizmama otprilike u toalet i da ne možemo da priđemo kuhinji, da jedino neki deo, ono kutak koji možeš ti da upravljaš i da bude čist, da ti bude prijatno, to je taj neki tvoj krevet, ukoliko neki mediokritac se ne nađe pametan, po znacima navoda, pa da eto ti polije krevet ili ličnu garderobu da uništava. Tako da stvarno uslovi su jezivi, ali isključivo, opet kažem, zbog učesnika i profila koji ulaze tamo, a mi smo nažalost osuđeni kada uđemo da moramo sve to da trpimo i gledamo od mnogo gorih od sebe, nešto što verovatno mnogi od nas, nije baš mnogih, mali broj nas koji u privatnom životu nikad se ne bi ni susreli s takvim ljudima ni u prolazu na ulici, a ne da žive i da dele 24 sata sa takvim ljudima. Da li to je socijalni program da bi ljudi naučili da žive sa svim? Šta misliš? Pa da, apsolutno da. Mislim, to je takav psihološki eksperiment koji ja mislim da ne može ni u logoru, u ratu, u zatvorima, muško-ženskim, znači apsolutno da se iskusi, osim ako ne uđeš u takav reality format kao što je Zadruga. I mislim da zaista to negde, koliko god imao godina, da utiče na tebe i da te stvarno promeni za ceo život. Ja mislim da posle Zadruge sam bogatija za 1001 iskustvo i negde sam sebe isprobala, što sam i u nekim poslednjim intervjuima i rekla pre ulaska.
Čak smo i ti ja razgovarali o tome da sam htjela da negdje ispravam sebe do koje granice čovjek može da ide, znači koje lične limite da probije. Tako je, nema granice. I ti si naučila nešto tamo. Da li si dobila neke iskustva? Pa kako ne, mnoga iskustva, zaista, eto, neka izdržljivost, šta čovjek sve može da podnese, nešto što u ovako nekom realnom svetu ne bi ni pomislio ni u najluđim snovima. Tako da svašta nešto, eto, do koje granice ljudski, ono, i bezobrazluk, i glupost, i mržnja na kraju krajeva može da ide. Tako da svašta čovjek može, eto, čak i u mojim godinama, pa neki stariji učesnici ove i tekako mogu da nauče i da se suoče sa svim i svačim. Da li bi voljela da ostaješ do kraja? Iskreno, u ovakvom sklopu ljudi ne. Mislim, opet kažem, ono što sam ti rekla malo pre, da sam dostojanstveno ušla, dostojanstveno izašla, a da imam neki kapacitet apsolutno za tak, mislim, kažem, verbalne te neke duele i neko svoje mišljenje koje itekako mogu da iznesem i stavove, mislim da bih išla do kraja kad bi se to vrednovalo, jel? Ali obzirom da vrednuju neke užasne, destruktivne stvari koje se plasiraju uporno i uporno, onda mislim da meni tu nije mesto i da dobro je da sam ovakva kakva jesam dogurala i dovde. Da, reci mi, da si ostala do kraja, da li bi našla nekoga? Jao, teško, ne, u stvari ne teško, mislim da ne, obzirom da neću ulaziti novi učesnici, nikako. Ako se to nije desilo u samom startu, ne može prosto niti da klikne sa nekim posle, ne znam, 7-8 meseci, pogotovo opet ponavljam što mi se do te mere srodimo i upoznamo da ti se negde ljudi izgade, ne možemo da se gledamo očima. Kažem, neki možda momenti su i bili na početku zadruge, ali o tome već šta bi bilo kad bi bilo, jel? Kako ti vidiš ovu priču Zvezdan, Anđela i Ana? Ja sam to već komentarisala i tamo sam primala koje kakve i kritike i osude zbog svog stava. Rekla sam, nikako mi se ne dopada Anin ulazak. Smatram da žena koja je toliko povređena, mislim, okej, njeno legitimno pravo, ali meni, ona, ajde, da uđem da unovčim tu svoju muku, po znacima navoda, ja bi bila žena koja nikad ne bi kušla. Što se tiče Zvezdana, mislim da nije i tekako je sam negde pokazao stav da želi da bude reality učesnik, nije ni krio da je pomno pratio prethodnu sezonu. Mislim da sve bi uradio za novac, mislim da bi sve uradio za rad medija, da je itekako planski odabrao baš Anđelu, koja po meni ima itekako reality iskustva, ali ne životnog iskustva, da je to neki profil devojke koju on mogao... Da. Koje mogu jednostavno da žargonski da obari i da padne na to. Znaš, ona prosto odgovara i fizički i mentalno i po svim tim nekim stvarima osobi koja je mogla da vozi ovu priču i da mu odgovara u ovom njegovom scenariju. Tako da, ne znam, meni je sve to iskreno okej, neka realna životna situacija, ali koja je počela i tekako da se eksploatiše u zadruzi i ne dopada mi se uopšte to iskreno.